Program vantelesne oplodnje lokalna samouprava finansira od 2007. godine. Najpre kroz program lokalnog akcionog plana za decu, a tri godine kasnije, na osnovu odluke o ovoj meri podrške porodici, počinje sa budžetskim finansiranjem ovog programa. U 2017. godini lokalna samouprava izdvojila je 2,9 miliona dinara za pomoć parovima za vantelesnu oplodnju. Te godine pozitivno je rešeno 30 zahteva, a godinu dana kasnije još 30. Ja sam svog sina dobila iz drugog pokušaja van telesne trudnoće. Prvi pokušaj je bio 2015. drugi i uspešan 2016. godine. Oba puta je opština, znači moje porodice, odnosno meni, dala jednokratnu novčanu pomoć i moram da kažem da u vreme kada ljudi koji se suočavaju sa ovim problemom znaju da osim psihičkog i tog nekog fizičkog problema, finansijski problem je takođe veoma, veoma velik i ova pomoć je itekako značajna, bar meni bilo u tom trenutku, verujem i svim ostalim parovima. Naravno da je značila puno, jer koliko ja znam, nama je ovo, da kažemo, prva veštačka bila, ali koliko ja znam, grad, mislim da dva ili tri pokušaja pomaže mladim, to jest bračnim parovima, i tako, ali baš je značajno to, finansijski naravno. Suprug i ja se borimo za dete već 10 godina i Olga je rođena iz trećeg postupka van telesne oplodnje, tačnije iz zamrznutog embriona. I moram da kažem da bez pomoći gradske uprave, ali u našem slučaju bez pomoći kompanije Tiger Tires, gde je suprug zaposlen, mi ovo verovatno ne bismo izgurali. U stvari, izgurali bi. Finansijski moment jeste važan, ali čini se da se za takvu stvar uvek nađe novca. Jer ona nema cenu, ovo je nešto najlepše što je moglo da nam se desi. Gradonačelnik Vasić kaže da je reč o značajnoj pomoći lokalne samouprave koja finansijski podržava parove već 12 godina. Veliko mi je zadovoljstvo što vas vidim ovde u gradskoj upravi. Moja ideja je bila da vidimo koliko smo života podarili gradu Pirotu, zahvaljujući pre svega vama, a mi osjećamo jedno malo zadovoljstvo što smo učestvovali u tom poduhvatu da Pirot ima više dece. 40-oro dece, možda neki broj veći, neki broj manji, je rođeno iz programa vantelesne oplodnje u proteklih nekoliko godina. Kao što znate, mi pomažemo taj program sa određenim iznosom novca. Znamo kolika je muka i kolika je želja i kolika je radost ljudi kada dobiju dete, ali tolika je radost i nas iz lokalne samouprave. Zbog toga sam hteo da se malo okupimo, da se vidimo, da proslavimo život. Dan grada je sutra, lepi dan. Pripremili smo i neke novogodišnje paketiće za vašu decu. Ovo je još jedna od mera pomoći i podrške porodici i povećanju nataliteta u Pirotu. Povećanje nataliteta i rađanje što većeg broja dece je naš prioritet. I zaista je današnja slika, pozitivna slika, rezultat jednog zajedničkog truda i zajedničkog uspeha, na što smo veoma ponosni. Pored države koja sprovodi aktivne mere populacione politike u borbi protiv bele kuge, grad Pirot aktivno sprovodi pronatalitetne mere, kakav je program podrške parovima za postupak vantelesne oplodnje, bez obzira u kojoj medicinskoj ustanovi se obavlja. Pravo da konkurišu za sredstva iz budžeta grada imaju žene do 45 godina starosti.